idemo Miami story time. Ali ljudi, mogu da vam kažem sigurno da je Miami mnogo bolji. Znači, kažem vam, sljedeći dan Česa ja sami odlučujemo, pošto svi su nas ispalili iz naše ekipe iz Miami-a, ovi drugovi koji su bili tamo, uključujući Jovića. Jović, naravno, ne verujem ni da bi ikada išao u striptease klub, jer ono, lik je stvarno dobra osoba. On je ono, svetac lik. Znači, bukvalno, dečko je ono, mašinerija. I, ovaj, i sad mi odlazimo u striptease bar. I, mislim, striptease klub, striptease bar, isti. I ovaj, tamo dolazimo negdje oko 12. Oni nam uzimaju $30, kao što sam rekao, za VIP ulaz, to nismo znali da li je fora ili nije. Dolazimo, znači, ulazimo u klub i VIP deo je bio gore. Međutim, pošto je bio ponedjeljak, dosta ljudi nam je reklo u ponedjeljkom da niko znači, ne izlazi nigde. I onda smo mi skapirali, ok, možda i stvarno u ponedjeljkom niko ne izlazi. Međutim, u striptease klubu je bilo otprilike oko, ono, ne znam, 50-60 ljudi. Bilo je onako prazno, u taj klub realno može da stane oko 1500 ljudi, a ovdje je bilo oko 60, tako da je djelovalo pa poprilično prazno. I, aj, nema veze, mi rekli, aj, idemo svakako, ono, što da ne. Ništa, ja tu bio u fazonu kao dobro, ajde, nema veze, kao lagano, ono, idemo gore u taj VIP deo. Dolazimo u VIP deo, gore u VIP-u, znači, bukvalno je bilo četvoro ljudi još pored nas, a dole ima brda nekih crnaca. I u VIP-u su najjače, znači još bolje ono veće, još bolje nego ono veće kad smo bili u Elevenu. I mi dolazimo gore i gore naravno kako je malo ljudi, a mnogo riba, a sve te ribe hoće da zarade, razumete? Sve ribe dolaze do nas i sve ribe nas hvataju za ruku kao aj papi, come with me, I wanna come with me, ovo ono. I sad, naravno ribe rakete. I ja, pošto prošlo veče kako sam izašao, sam skapirao realno, ako buraz samo mi riba pleše i ono da mi $100, ništa neću raditi. Naložit ću se, ništa neću raditi i to je to, razumete? I sad, Česa i ja tu sedimo, znači bio je kao neki separe, onako old school, ne znam ja kako da ga opišem, ali bukvalno ono, ima mjesta da sedne 10 ljudi, a prazan separe, zato što je ono prazan klub i samo Česa i ja sedimo i ribe samo dođu dve, jedna priča s njim, jedna sa mnom, sede, vide da nećemo sa njima, ustanu i odu. I tako se rotiraju ribe konstantno. Međutim, bila je jedna devojka koja se ovom mom drugu Česi svidjela i Česa nastavi da priča s njom. I ja malo tu blame sam ovo ono. Nijedna riba mi nije nešto specijalno zapala za oko. Jer ono, probirljiv sam dečko, razumete, aj kao gledam, vidjet ću malo šta će se desiti, kakve su ribe. I ja sedim tu i gledam dole i pazite, sve ribe, znači isto kao u onom prošlom klubu, kad smo bili prethodni dan, sve ribe gledam dole kako plešu na šipci. Znači sve radi striptiz, ovo ono. I sve plešu, znači kao da su tebra mrtvo puhalo. Znači, znate kako plešu? Kao roboti, kao da im nije do života. Plešu onako, dođe tebra riba na šipku, tverka i to je to. Znači, bukvalno nema nikakvu ekspresiju na licu, nema ništa. I ništa, ja tu gledam dole, malo mi je to bilo čudno, još pritom pijem vodu. Znači, pijem vodu i bio sam u fazonu tebra, trezan sam u striptease klubu, mnogo mi je čudno. Onako, to je nekako baš stvoreno mjesto da dođeš tamo pijan. Ne možeš tamo da ideš kad si treza, nema šanse, jer kao da si u nekoj ono para realnosti, ne znam kako to dopiš. Onako, bukvalno pogledam dole stolove, lik Blaze sam pije, posle smo skapirali da smo mogli dole da odemo, nismo morali da uopšte uzmemo VIP ulaznice, ali ono, uradili su nam na foru da bi nam naplatili $30. I dolazi sad jedna riba do mene. Riba, ljudi, znači, lepa ko lutka, ali ima mladež jedan ovde. Znači, tačno tu kod brka ima mladež i to me onako malo me je to zbunjivalo, ali bila mi je stvarno mnogo lepa riba. I mnogo je ličila na onu, ličila je brda na ovu ribu, brat. Ali ne znam kako se zove ova riba. Znači, imala je mladež, vidite, ova ima isto mladež, to sam zapamtio, ali ova je moja, imala mladež na bukvalno tu kod brka. Ja ništa tu bio u fazonu kao u ova riba je stvarno slatka, ali ono, ne znam baš da li bih htio ono da je cimam, znaš, ono $100, ipak kao potrošio sam prošlo veče $400-500 na tebra. Eva Mendez, liče baš. A mene radi taj Espanjol vibes, razumete? Radi me to. I ništa, ja bio u fazonu kao, okej, dobro, ono, slatka je i upademo mi tu u priču. Međutim, skapirao sam kao, realno, aj malo ću ja da probam da upadnem u spiku s njom da bi mi smanjila cenu, razumete? Da bi mi smanjila cenu,
malo ću da probam da spustim, cenu tako što ću da upadnem u priču i ona će vidjeti da sam normalan dečko, a sam lep, ono, lepo mirišem, okupo sam se, znaš, kapiram da je neki ono tamo glibavac iz Amerike, ono, za 5000 evra bi mu tražila da se karaju i onda sam ja teo da idem na karanje, razumijete, nisam teo da budem u fazonu samo lap dance i kao smor, brate, ono, digne mi se tukson i to je to, nekako nije mi to bio krajni cilj. Međutim, sad ćete da čujete cenu. Ovako, ona mi prva prilazi tu. Hey, papi, what you doing? Znate već kako ide cijela priča. Miami, ono, ribe su sve latinoamerikanke. Više njih priča španski nego engleski. Mene to loži has, ovo ono. Stvarno lepa devojka. Ja upadam, hey, baby girl, what you doing? Ona sedne tu kod mene. Ja je malo šljapim po bulji. Znači, pun gas ide, pun gas ide. Znači, ono, Miami jednom se živi, razumete? Sve to mi u glavi, pa kao, ide život. I ona tu ništa blej sa mnom i pita me where you from. Ja je kažem Srbija, naravno nema blag ide Srbija, ja je pitam gde si bila, jesi bila nekad u Evropi, ona mi kaže bila u Italiji. Ja kažem Italy is next to Serbia, it's really close, it's next to Croatia. Onda i ona kao yeah, I know Croatia, ovo ono. Ona i ja tu malo upadnem u priču. I ja u jednom u momentu uvatim sebe, pozite, ja sam baš dugo pričao s njom. Ja tu krenem da je pitam neka intimna pitanja, razumete, ono, upali smo malo u priču, ja je pitam kao, jel imaš decu, ovo, ono, ona mi kaže, ima ćerku. Ja pitam, pa gde ti je otac, kao, šta je bilo sa njim, ona kao, pa, nešto smo se posveđali. Ja je tu turiram, ja kao, bravo, ti radiš za ćerku, respekt, ovo, ono, svaka čast, boriš se za porodicu, kao, yeah, my child is with me, pa ima ćerku, riba, ono, znači, ja je pitam tu neka pitanja kao, čime se bave tvoji, znaš, kao, gde, ona mi kaže da je ranije bila u Njujorku i radila je što je najjače u hotelu jednom blizu kojeg smo bili Česa i ja, to je hotel Šokard i pored tu na Times Square-u ima neki kao striptease klub, međutim tu nismo bili, ali tu mi je rekla da je radila, sad da li je to istina ili nije, verovatno me nije lagala, ono što bi me lagala, nećemo se vidjeti nikad više u životu, a znate kakvu bulju ima. Ono što se meni svidjelo kod te ribe što je full prirodna, znači nije ništa fake na njoj, Sise, u stvari, mi je rekla da je uradila, jedino Sise, ali sve ove ribe tamo uglavnom su radile ili ne znam, i dupe, i sise, i usne, to je znači kao minimum. Onda posle su neke radile i ona, ne znam, još neki haos, ono, radile, vadila rebra. Mi, brate, mi kako pričamo tu, ta riba i ja, i ona mene pita neka pitanja, znaš. Ona me pita čime se baviš i sad, meni glupo bilo da je kažem da se bavim YouTube-om zato što... Zato što, ono, bio sam u fazonu kao, realno nije nešto seksi posao, a s druge strane, ako sazna da sam poznat, možda, prvo, možda bi se naložila na mene zbog toga, što ne želim, drugo, potražila bi me na YouTube-u i onda bi možda, ono, nešto krenula da mi šalje neke poruke i da me nešto, ne znam, da proba nekako da me namesti. Bio sam u fazonu, uplašio sam se nešto da i kažem se bavim YouTube-om i ja je rekao kao da ja se bavim marketingom nekim u Srbiji, radim kao neki marketing, ovo ono, imam kao svoju firmu, nešto sam se iskenio, ona je bila u fazonu kao super. I u tom momentu ona meni kaže kao ja bi voljela da otvorim OnlyFans, mnogi devojke ovdje imaju OnlyFans i joj kažem da, kao to je super, ja mogu da ti pomognem oko toga i ona i ja tu upadnem u priču zato što sam joj ja rekao da znam da imaju neke agencije u Srbiji koje rade sa OnlyFans ribama, a džabu upadnem, ona i ja tu upadnem. I stvarno smo upali, znači, u mnogo duboku priču, ja upadam sa random striptease klubu, upadam u, znači, duboku priču, ja, ono, ne znam šta više da je pitam, šta da je kažem, a vidim da ona bleji tu sa mnom zato što hoće da mi izmuze pare, razumete? Znači, ona je bukvalno samo sedi tu sa mnom i hoće da mi izmuze pare, ali postepeno kako gradacija, kako konverzacija napreduje sve bolje i bolje, vidim da ona ne odlazi. E sad, da li nije odlazila zato što je mnogo malo likova u klubu bilo to veče, ili nije odlazila zato što sam ja gotivan lik? Šta mislite? Chat, iskreno. Ja sam se istripovao da ona nije odlazila zato što sam ja mnogo gotivan lik i ja nastavljam tu da je ono čekićam i ona i ja pričamo. E sad, dolazi glavno pitanje. Ja tu pitam nju, kao ona, u stvari ona je mene pitala, ona je prelomila led, jer ja nisam htio da je prekidam, nisam htio ništa da je kažem, ja sam bio u fazonu, ajde vidjet ćemo dokle će da ide ova konverzacija i koliko će ova mala da priča sa mnom, razumete? Našla je neiskvarenog lika, lakovernog lika, pa ne ide. Pa mislite da sam ja lakoveran, iskreno? Ja sam u stvari jako pametan lik. Verujte mi da ja ne bi me prevarila ta... Ravuljica nikad, buraz. Znači, jedino koji uspio da me prevari jeste onaj lik sa bajsem
za 190 dolara u New Yorku. Jedino je on uspeo da me zajebe. Čoda, skini tu bradicu, Jariću, smešan si. Našao sam neke svoje slike ranije kad nisam imao bradu i iskapirao sam da je bolje da je ostavim. Izgledam ozbiljnije. I, nebitno, ova likuša mene tu pita kao, are we gonna dance or what, papi? I ja kažem kao, are we gonna dance here? I tu mi je ona objasnila, znači nije ista bila situacija kao u onom prošlom klubu, nema kao privatnih ono dance butova, nego može da ti pleše tu na kiti ili u separeu da te svi vide ili da te odvede u neku sobu iza, ali to su baš onako kao privatne sobe i rekla mi je da tamo nema kamera. I rekla mi je, there we can do whatever we want. Znači kao šta god želimo da radimo, možemo, nema kamera. Ja rekao, pum gas, bajo, pum gas. I ja pitam kao, okay, how much for one lap dance? Ona mi kaže u fazonu 300 dolara, ne, 100 dolara, 3 pesme. Znači iste cene imala kao ove. I ja kažem, that's too much, ovo ono. I ona kao, okay, we can do one song for 20 dollars. I kao za 20 dolara da mi igra. I ja kao, aj, mogao bih, realno, znači privatan ples za 20 dolara, ono, nije mnogo. I kao u Miami-u sam, razumete, jednom se živi. I sad, ja tu, ono, dam Kićanović, u stvari ne, ovoj ribi nisam dao odmah, onoj prošloj jesam u klubu, ali ovoj nisam morao da dam odmah, što mi se svidjelo. Onako, imala je poverenje u mene, to mi se svidjelo baš. Ona je bila odmah tu krenula da igra. I ja sad se zavalim, razumete, onako kao legnem, ona tu se pareu krene da igra, ovo ono. Bilo mi u početku malo neprijatno, zašto ono, igra, bilo još par riba tu koje su gledali, kao, znaš, ono, malo mi je bilo čudno. I pogledam preko ramena, preko te ribe pogledam i vidim Česa i dalje priča s onom ribom. Ali oni su otišli tamo iza, razumete, u neki ćošak. I ja u fazonu, au, vi ga Česa, burazer. I ja sad skapiram kao, realno, ovdje mi je malo neprijatno, kao, aj, mogu bi ja ovu moju da kao odvedem malo u ćošak neki, gde niko ne može da nas vidi, ali opet ne moramo da idemo u one privatne sobe, razumete? Zašto? Zato što mi je rekla da se te privatne sobe iznajmljuju za 200 dolara. Znači, da bi uzeo tu privatnu sobu na sat vremena, košta ti 200 dolara. Što je brda, opet. I to, samo 200 dolara je soba. E sad, da ćeš ti nju tu da teraš da ti igra, onda je to još, tipa, ne znam, 100 dolara, da ti puši je, verovatno, ne znam, 200, lupam i tako dalje. I to mi još ništa nije rekla. Ja kao, aj, hvala za sad, Vlado Lazić, ljubite brat. I ja tu bio u fazonu, aj idemo vamo, malo da odemo sa strane, i ona kao, ajde. Ona i ja odlazimo, Česu odradila na majmuna. Nije nego Česa i dalje priča sa ovom ribom isto, Česa priča sat vremena lik. I ja odem sa strane ovaj sa ribom, znači mi odlazimo sa strane i tu malo, znaš, ona kreće tu da mi pleše. I sad, čudno mi je bilo jer smo već pričali dosta pre toga, znam da ima ćerku. I kao, 97. godište, to mi je rekla, znači to mi je isto bilo onako interesantno, upoznali smo se baš dosta, pričala mi je gdje je studirala, znaš ono, baš smo se ispričali, baš sam se osjećao kao da imam konekciju neku emotivnu s ovom ribom, i kao, znaš, nadao sam se da će baš da bude ono ozbiljna priča. I ja se tu, znači, malo naložim, ja bi u fazonu, okej, možda ovo nije loš momena da ja ovoj ribi uzmem Instagram, jer, ono, mislio sam kao, možda se ova riba naložila na mene, znaš, turiranje je malo, ovo, ono, znaš, znaš, kao, možda nije loša, mala, znaš, ja sam možda sladak lik, i ja kao, okay, what's your Instagram, kao, dam je ovako, i riba kao, no, not here, we can't do this here, too many people watching, my boss is watching, ono, i kao, gledaju svi, kao, moram u sobu. I ja u fazonu, ova riba hoće da me izmuze, ali nadao sam se da zaista hoće da, kao, možda zaista ne sme da mi da, ne sme da mi da Instagram pred svima, a stvarno je bila riba raketa. I kako je nastavila tu, ona kao sklonila mi telefon, kao later, kao kasnije, papi, ovo ono, ja se naložio, razumeš? I kao, lagano. Idemo dalje, ona mi tu igra i skine Bruce i krene onako malo da mi ubacuje sise u glavu i znaš, ja se tu preložio, opet sisice, ovo ono, znaš, imala raketa sise, uradila je silikone, ali nije onako previše uradila. Taman, znači, baš mi se svidjela sise, ubacuje mi malo glavu u sise, ovo ono. E, tu sam imao problem. Znači, ne znam zašto, iz kog razloga, ali malo mi je smrduckala tu. Ali nije mi smrduckala onako kao, ne mogu da vam opišem taj smrad, nije smrdila kao da smrdi riba na ono, nije istuširana, nego smrdi kao, znate kad nekako upoznate neku ribu koja vam samo ovako prirodno smrdi. Znači, samo prirodno njeni, ne znam, u stvari, ne mogu ni da kenjam, brate, ko zna, možda je smrdila jer je ono neko ispod šapu faci, nemam pojma.
Ali, svako ko je riba smrdela brda i ja se ono, malo sam se tu smorio, iskreno. I ja tu rekao kao ništa, kao, znaš, okej, izigrala mi je malo tu po tuksunu i to je ovo ono. Nisam se zaljubio u kurvu, ali bila je stvarno slatka i ja rekao kao, aj, okej, ova mi malo smrdi, razumeš, bio sam u fazonu kao, ova mi malo smrdi, realno, neću sada ja tu nešto da rizikujem, bolje da, brate, tražim neku drugu ribu, jer kao, realno, ova smrducka. I idemo dalje. Ja tražim sljedeću ribu, dolazi mi neka riba, znači, ovu sam otero, odigrala, daju je 27, rekao, mrš, mala, aj, mrš, šajem se, nisam tako rekao, ono, baš kenjam, ali ono, daju je pare, ona otišla. I dolazi sljedeća, pet puta bolja. Znači, pet puta bolja riba. Ja se izgasirao opet 300 na sat. Znači, mnogo dobra riba. Ja bi u fazonu vidio ova mala, ali zvoni jebote život. I ona tu upada u priču sa mnom, ali znate šta je bilo s ovom drugom? Jes bolja bila fizički, ali psihički mi se nije toliko svidjela. Znaš, ali onda sam razmislio, sam se samo rekao, a realno koga boli kurac da mi se sviđa psihički, jer kao kurva je, znaš, ono, ne znam koliko je bitno. I, brate, ona i ja tu nešto upadam opet u neku mini spiku, ono, small talk, ja je pitam kao, šta ti je to na koži? Jer riba je imala bila je polu crnkinja, polu belkinja. I kao, imala je vitiligo, ne znam ko zna, i ne znam da li se tako kaže. Ja je pitam kao vitiligo i ona kao, yeah, ovo, ono. To vam je kao, bukvalno, kada imate, mislim, ja sad ću da vam pokažem da vidite kako izgleda, ali verujem da većina zna, da zna, ono, o čemu se radi. Kao, kad si, ono, polu crnac, polu belac. Neki taj fazon, evo jedna slika otprilike da vidite kako izgleda. Znači, ovaj fazon. I sad, ono, ja je tu neki, bacam je neki fore, sprdam je kao you can only say the n-word halfway like nig. Nešto u tom fazonu. Bacam neki fore, razumete, neki kao forice, ovo ono, ona se smeje, ali ono, vidim da je nije baš najprijatnije, jer ono, plaši se riba malo, znaš, da ne kažem slučajno nešto što ne bi trebalo, onda će morati zove obezbeđenje, haos bi nastao, ovo ono, ona će samo da uzme pare, bla, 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 znate kako ide. I ništa, ono, ja to pričamo. I riba, znači, ima ozbiljne sise, ozbiljno dupe i izgleda stvarno raketa. A meni još dojaja to što ima ovaj vitiligo. Meni je to bomba. I opet ja tu pitam kao za cene. Ona mi kaže ples toliko i toliko, soba toliko i toliko. I sad, soba, okej. Okay. Ja ovu prošlo nisam pitao i dolazimo konačno do tog pitanja. Ja pitam, okej. Okay. Room is 200. Znači, soba je $200. How much? I sad, neprijatno mi, razumete, kako da pitam ribu, prvi put u životu sam se našao u toj situaciji da pitam za jebanje. I sad, nekako, razumete, ja sam gentleman, ja sam kavaljer, ne mogu da dođem i ribi samo da kažem kao, how much to fuck you. Razumete, malo je nekako, čudno je nekako, ne znam, buraz, nikad nisam to radio, ali da. I ja bi u fazonu kao, okej, znači ne znam, šta da kažem, razumete, baš ono mi nije bilo jasno. Ja kao, okej, okay, reći ću direktno, pa kud puklo nek puklo. I ja kao, how much for you and me to go in the room and have sex? I ona kao, that's $600. $600. I ja pitam sad, okej, okay, so, jel to znači 200 plus 600? I ona kao, da. Jo, fazonu buras. $800 da tebra peglam. Random, mislim, dobra je riba, nemojte me razumete loše, stvarno su u Miami su stvarno rakete. Ali ono, $800 je mogao bi sad ugasim green screen. $800 je ono baš slamanje, realno. Baš je ono too much. I bio sam u fazonu kao, aj kao, jel možemo malo manje? Ona je bila u fazonu kao, yeah, papi, we can do less, how much you wanna give? I ja je kažem, i sad, skapiram da je cenkanje priča. I ja je kažem, I can give you 200 for you, 200 for room. I ona kao, no, that's too little, I can't do it like that, kao mala cena, ne sme. I ja pitam zašto, kao ona kao, ne smem da toliko malo da prihvatim, kao zbog kao pravila kluba, kao zato što procenat ide njima, oni će mene posle prebiti i ovo ono. I ja tu njoj kao, ko će tebe da prebije, bre, si normalna, znaš kao, si ti luda, bre, devojk, ja ću te branim. Šajem se, naravno, nisam to rekao, jer ono, možda bi me ozbiljno shvatila i onda bi me ubili crnci obatina. I ja kao, can we do, kao, 300 for you, then ovo ono. I ona tu kao, well, 300 maybe, kao, can we do 350, kao, 350 za nju, znači 350, i meni ide, tačnije njoj ide toliko, i 200 moram da dam za sobu. I ja bi u fazonu, okej, okay. Znači kao, realno, dajem, znači, otprilike oko 550, kao, bio sam u fazonu, brate, da li da ovo uradim, i gledam opet s druge strane Česu i vidim njega nema.
Znaš, i ja sad tu u fazonu, ma Chess otišao isto da jebe sigurno kao Tebra, jednom sam u Majamiju, kao jednom se živi buraz, a realno bih mogao da odem, okej? Okay? Mogao bih da odem, kao bio sam u fazonu, jednom ide gas, znači ono, Majami, znači buraz, ne mogu da kažem da sam bio u Majamiju, ako nisam jebao, okej? Okay? I sad, mi imamo tu sobu, znači, na sat vremena, i ona je tu bila u fazonu kao, you're gonna make me come, ovo ono, kao, I wanna try that Serbian dick, ovo ono, baca mi tu neke standardne priče. I ja tu pregasirao se, razumete, još me vata me za kitu, ono, meni, gas 300, razumete, gas 300 na sat. Znači, ja se tu pregasirao, razumete, za te pare jebeš mi u kalifu. Realno jeste skupo, ali kao vagam i bio sam u fazonu, $550 buraz u Majamiju sam, okej, okay. I kao, ne znam, iskreno ne znam da li se isplati, razmišljam se dosta, ono, daš, nisam siguran kao šta bih radio. 550 kao razmislit ću, ali aj prvo da vidim kakva je riba, malo i to, da se zagrijem, i da je pitam za neki lap dance. I ona kao, ajde, može, $40 je kao dve pesme, ovo ono, i rekao, super, $40, dve pesme, daj mi $40. Čisto malo da ja istestiram teren, razumete, čisto da vidim malo kakva je situacija. I ja tu bi u fazonu, okej, ono, znači, mala je stvarno, ono, raketa, aj malo da vidimo, znači, kakve, u ona ja upadamo, znači, opet, povlačim je negde sa strane, ona tu se skida, igra, ne smrdi, joj rekao, do jaja, tebra, ova riba je raketa, ovo, ono, krene ona tu da mi igra, i stvarno izgleda brutalno, lepo miriše, sise, top, dupe, top, ja izvato, imala još bolju bulju od one prošle, znači, raketa, i ja bi tu u fazonu, okej. Kao, realno, mogao bih da, ono, da iscivam, ali, vrate, $550 mi je mnogo. I sad, razmišljam se šta da radim, i dalje opet pogledam če se nema. I kao, ne mogu da ga nađem, a s druge strane, možda je otišao na neki drugi deo kluba, možda se šeta, bio sam u fazonu šta se dešava, pa kao, realno bih mogao. I sad, i ja bio u fazonu, okej, okay, ajmo u sobu, ide gas, tebra, $550, i probao sam još jednom da ispustim, bio sam u fazonu kao, let's do 500, i ona kao, nije, mnogo je to, ovo, ono. I ja rekao, malo je u stvari to, ja rekao, okej. Okay. Mnogo se jako cenka, ne znam šta radim. I okej. Okay. Odlazim ona i ja, odlazim u sobu. I u sobu, znači, znate kako, odlaziš u neki kao taman, znači, mračan u stvari ću mene taman. Mračan hodnik, ulazite tamo i ispred svake sobe blaze security, okej. Okay? I ono, security je, znači, kao Zoki, znate kako izgleda onaj Zoki što ima ogromnu kurčinu, znači crnci naravno sve, stoje u nekim kao odjelima full i tu su i bukvalno bleje kao ispred svake sobe, zato što ono za svaki slučaj ako se nešto nekoj devojci desi, ona kreće da vrišti, lik uleći u sobu i nabadate i kao okej, okay, to mi je imalo smisla, ali opet bio sam u fazoru kao malo mi je čudno, znaš, ja treba da jebem ribu, lik bleje ispred, malo onako, znaš, ne znam baš i tu mi je već krenula anksioznost, ono, znaš, malo sam se usro i bilo mi je čudno. Već tu u startu, nekako, cijela ta situacija, znaš, nikad u životu nisam probao kao to da ono, dam pare zaista i da peglam neku ribu, nikad u životu nisam to uradio i kao, baš mi je čudno, znaš, od lika koji je jedva jebao svoju devojku s kojom je bio u vezi mjesec i po dana, ta kad sam izgubio nevinost, jedva sam jebao, znate, story time, i imao sam situaciju i posle toga, to mi nije bila jedina devojka gdje me, ono, imao sam problema da mi se digne, posle je bilo još. I sad tek ovdje treba peglam ribu koju ne znam, a pritom je ispred crnac koji me čeka, razumete, koji ono, možda će uletiti i on ima da me on iskara. Ko zna, bura, šta može se desi. Cijela situacija izgledala onako sas, ali u glavi mi je bilo kao, te bra, rekao sam mi da oću, i sad, $550 sam mi obećao, brate, ne smijem sad da se povučem, razumete, i to me onako još više plašilo od svega, i bio sam u zonu, brate, šta sad, ono, ne smijem da se povučem, kao, realno, sad je zajebana situacija. I ono, čuka mi radi 300 na sat, ja se usro, okej? Okay? Ona i ja ulazimo tu u sobu, crnac je tu, ona mi kao objasni da je on tu zbog sigurnosti, bla bla bla. Ako ona kaže neku safe word, kao ne znam, neka safe word ako krene da se dere, on uleće, ono, pun gas, izbacuje me iz sobe, iz hotela i kao pokreću krivičnu tužbu, ono. E sad, ko je fora? Oni u klubu ne smeju da dozvole jebanje, znači oni ne bi smeli tehnički to da rade, mislim, ono, po znacima navoda, ne znam što radim ovo kao neki NPC cringer, kad ono, realno, znači samo je poenta da kao ne bi smelo to da se radi jer je kao prostitucija i onda u samoj sobi nije dozvoljeno jebanje. Znači i ona sad se tu kao pravi, kao da mi nećemo da se jebemo, ovo ono. Ona ima kondom, također neki, ali ja sam ponovo moj kondom za svaki slučaj, imam još jedan trojanov, čekajte sad ću vam pokažiti, to sam kupio u Americi.
Znači, ovo su američki kondomi. Ja mislim da kod nas nema ovako da se kupi da izgledaju. Piše sve ono nešto na engleskom. Nemam pojma, ali traje do 2027. Ovaj, tako da ono, pun gas. Da se vidi. Ne vidi. Znači, ima sigurno i kod nas trojanovi Kenja, ali ono, u Americi nigde nisam našao Durex. Ušao sam u onaj kao, kako se zove, Padnikom Market, ne znam ni kako se zove, neki tipo, nemam pojma. I bukvalno sam tražio Durex, jer u Durex imam ono poverenja i nema. Ona je tu spremila kondome njene, i ja rekao, no, I'm ready. Ja tu vadim svoje kondome, i ja kao, don't worry, I came prepared. I, fora je u tome što, iskreno da vam kažem, znači sad, nemojte se smijati. Čupava patka, hvala za subscribe. Realno, ja sam već naložen, brda, razumete? Znači, ona je već tu prva bila sa mnom riba, pričali smo dugo. I sad, gledajte, da se razumemo jednu stvar. Dok smo ona i ja pričali, ja sam, naravno, sve vreme nju vatao za bulju, malo je, znaš, uvatio je malo za sisu, ovo ono, znaš, pukao me gas, jebi ga, uradilo me na Tonya Montanu, gledao sam Scarface, znam da je snimljeno u Miami-u, uradilo me na Tonya Montanu, jebi ga. Ja tu malo, znaš, i ovu drugu, naravno, sam izvatao kad mi je radila lap dance i sve, i sad, ja, ono, vadim tu kondome, ovo ono, i sad, digo mi su, jeste, i ovaj, ona tu kao meni, kao, daj ti meni kondom, i sad, jebi ga, znam da će ovo zvučati smiješno, ali ja jednostavno imam neke tripove u glavi i ja se plašim da brate ne zatrudni kurva sa mnom ili nešto da ne probuši kondom. I brate, ja rekao, don't worry, I can do it. I sad ona i ja tu krenemo malo da se polu svađamo i sad meni je već tu ona bila malo čudna jer ja sam mnogo paranoelik, razumete? I ona krene da se svađa sa mnom, mislim nije svađa, ali ona malo se onako smeška, a ja sam u fazonu, stvarno mi neprijatno, ono, hoću ja da stavim kondom sam sebi, jer ono, znaš, neću, ko zna šta može da se desi, tebra, možda riba ima neku iglicu, tebra, iz bode, razumete, kondom, nikad ne znaš, buraz, nikad ne, do Santos Junior, hvala ti, nikad ne znaš, razumeš, i ja rekao, pusti me, ja ću, ono kao, oh, papi, don't worry, I can do it, ovo, ono, znaš, lagano, i ja kao, ne brini, i sad tu malo tog prepiranja već, meni se malo spusti, ona se tu kao smori, ovo, ono, ona kao, ok, you can do it yourself, I can watch, ovo, ono. I sad ona tu gleda mene, čeka me bukvalno ono da ja uzem da skinem. I ja uzmem, stavim kondom, normalno ono sve. Naučio sam već kako se stavio kondom i to je dobro. Čoda misli da je dobar genetski materijal. ne, nego kao, tebra, nikad ne znaš šta može se desiti, razumiješ? Ne znam, tebra, ne znam, neću posle, brate, da ono, znaš, ne daj Bože nešto. Ali, ništa, ja tu stavljam kondom. I ona riba kreće meni da puši, ok? Znači, tu je krenulo pušenja i ja bio u fazonu kao ujebot. A nade, znači, to je najbolje pušenje ikada, pritom, je već se izdešavalo sve što se izdešavalo pre ovoga. I ja tu bio u fazonu kao, brate, znači, bukvalno, bit će baš blam, ono, platio sam sobu $550, znači, $550 i tebra svršit ću ono za 30 sekundi. Znači, ono, pušenje preko kondoma, da. Da, ali to sam već kapirao i ranije, jer bila je ona jedna riba, ona sa Dedinja, koju znate što sam pričao, ona mi isto pušila preko kondoma i onda mi je jedan drug rekao da kurve uvek puše preko kondoma. Kao za svaki slučaj, zato što ono, ako ima neku kao ranicu na usni ili nešto, kurve uvek za svaki slučaj puše preko kondoma, to je kao, ono, standardica. I, ništa tu, ona kreće. Ja se ono, znači, suzdržavam, grizem se za usnu, ono, bukvalno lupam nju, ali onda skapiram realno, naložit ću se još više bolje, se smirim, ovo, ono. I ona mi tu priča, a riba je stvarno, znači, nije ti ribe onako kao koja je neka kao slatkica, nego je baš onako prljava riba, ali nije prljava, ne znam da me razumete. Baš onako, ima, znate, neka kao malo kao promukli, hrapavi glas, jer je pušila vjerojatno mnogo kurčeva, i kao, polu, ne znam kako da opišemo bolje od toga, onako kao, kao da je onako polu, vuče ka, ne znam kako da dobijest, vuče malo ka kao muška, nije muškarači, ali kao ima malo višak testosterona, ne znam kako da dobijest, ne znam kako da dobijest, a da me ne shvatite pogrešno i da ne pišete bio si sa tranđom, jer nije tranđa, ali samo onako malo vuče, razumete, kao, malo je onako kao dominantnija riba, ali je riba, mnogo dobra riba, ne znam da me razumete, ali kao imate one ribe koje su onako lagane, mice, ali ova je ovako kao malo samo dominantnija, eto, to je to, znači kao, to je to. I riba tu nastaje da mi sad ide sve ovo ono.
I ja u fazonu, znaš, ono, osjećam da stvarno, ono, idem do kraja. Ja, ono, ne mogu da vam objasnim koliko se to sve brzo desilo. Nije prošlo ni 20 sekundi, ja sam se preložio. Znači, čim je ona krenula, bukvalno, otprilike nekih 5-6 sekundi, ja se preložio. I ja tu nju gurnem. I ja nju gurnem tu i kao, a nisam je gurno sad ono kao da je pala, razumijete, nije nasiljen u porodici. Ja sam tu bio u fazonu kao, okej, izložio sam se baš, aj, mogu bi malo da se smirim. I tu nastaje malo neprijatna situacija, zašto sam ja znao da imamo sat vremena i šta sad ja mogu da radim. Imam dve opcije, znači, ili da ja nju malo ližem, okej, lol, ovo je baš kriv zvučao, ili da ja nju malo zadovoljim, ili da malo pričamo. Logično, neću da zadovoljim kurvu, mislim, ono, ne daj Bože, ko zna šta se tu dešava. I onda sam bio u fazonu kao, ajde malo kao, da ispadnem cool. I ja kao, can we slow down things a bit, ovo ono, kao, I wanna see you undress, znaš. Okrenuo sam priču kao da malo pričamo i da se ona malo kao skida, znaš. I što je najveće dobro ispalo, ona je bila, oh, you wanna play like that, ovo ono, znaš, kao. I tu je bilo u fazonu, okej, okay, može. Može, i krenulo da mi radi striptease, ali kao privatni. I ono što mi se recimo meni svidjelo je što mi imamo prozor tu da vidimo sve dole što se dešava, ali nas niko ne vidi. Znači, bukvalno iz tog ugla smo, ono, niko nas ne vidi i to je do ja. I tu kreće ona da se skida, znači kreće ona da se skida, ono, pun gas ide i pleše, znaš, idu neke pesmice, ovo, ono, znaš, ide pun gas. I ja se tu malo smirim. I sad, ona pleše, a sjeća se sve vrijeme dok je plesala, meni u glavi bilo kao, te bra, preložen sam ovo, kao šta radim ja, buraz, platit ću 550 dolara i na kraju tebra ću jebati 3 sekunde, kao ono, baš glupa priča. I ne znam šta da radim. Kao bio sam u fazonu, ne znam šta da radim. Ono, malo je čudno. I ona tu, ali ona se sve vrijeme skida, znaš, onako cool igra. Jeste se ljubili? Ne, nisam je poljubio. Nisam je poljubio nijednom. A vuklo me je da to uradim, vuklo me je. Ali nisam uradio to. I što je najjače od svega, u Majamiju, ako se ne varam, mislim, sigurno, u stvari, nema šta da se varam ili ne varam, svi su našibani konstantno. Siguran sam da je ona bila našibana i, brate, i stalno me je pitala kao, do you wanna have fun, do you wanna have fun? I svi ti to pitaju i to je njima kao neki kod za belo. Znači, oni kad te pitaju do you wanna have fun, ja odgovorio u fazonu, yeah, I'm already having fun, ono, nije mi bilo jasno šta to znači, a u stvari having fun kod njih znači kao hoćeš da šibaš, znači kao hoćeš da uzmeš belo, znači kao bukvalno sve te kurve koje rade u klubu, one mogu da ti prodaju belo i kao uvek te to pitaju, mislim, to je neka njihova kao šifra, ja to nisam znao i onda sam skapirao vjerojatno tek posle. Jel bio Lami Miami sa tobom? Nije, nažalost Lami Miami se preselio u LA, ali posle ćemo i o njemu. I ona tu krene da se skida i sve riba se skida bukvalno 5 minuta. I ja bio u fazonu, okej, okay, prošlo je 5 minuta, kao, nije loše. I ništa, ja tu kao, okej, okay, mogli bi ovo, ona se skinula, tu nam je bio i kao krevet. Bukvalno imate krevet tu, znači baš je do jaja, ono, baš je dobro, ima bukvalno jedna stolica i krevet. I kao zatamljena soba onako i predobro je. Stvarno su dobro uradili, iskreno. I taj prozorčić ona da gledaš. I ona mene tu kao povuče do prozora i ona i ja malo gledamo i sad ona mene tu onako uzme njenu ruku i kao da je ja uvati malo, znaš, ovo ono, ja se tu opet preložio, ide pun gas. Ljubio sam je onako u vrat, znate, nisam znao gdje da je ljubim, zato što je mnogo čudno, znaš, kao neću da poljubim usta sigurno. I ja se tu preložio. Ona tu uzme malo, znaš, sa leđa, uzme ovako, dovati ga, malo krene da ga kajgrli i to sve i tu ja se izložio. Znači, bukvalno imam problem da čime ona dovati, ja se izložim. I sad ja tu rekao, aj, nema veze, kao, probat ćemo nešto. I ja je bacim tu na krevet. Ona legne i kao, yeah, come to me. I sad, meni je to prvi put kao iskustvo stvarno bilo interesantno, jer stvarno vidiš koliko su te kurve u stvari dobre. Znači, ona stvarno zna profi da, ono, jednostavno zna neke stvari, jer ono, živi od toga, logično da zna neke stvari koje druge ribe ne znaju, verovatno, i to. I ja tu krenem ovo, ono, dođem do nje, legnem preko nje u krevetu i tu sam bio iskreno baš ono izgasio na 300. Ali, čim sam ga ubacio, osjetio sam da ono, iskreno, znaš, ono, jednostavno kad ga ubaciš i znaš da ćeš srušiti odmah, jednostavno znaš, bukvalno, ono, osjetio sam to i još ona tu nešto krenula da mi priča kao, aj, papi, yes, ovo, ono, znači, riba, ono, nisam ga ni ubacio, nije ni osjetila 2 cm, a ona mi već priča, ribo, čuti, znači, trudim se da ne smršim, znači, nemoj da mi pričaš ništa, a ona mi govori kao, aj, papi, yes, ovo, ono, nešto na uvce mi, brate, tu, peva mi neku, ne znam šta mi priča, buras, ja u fazonu, au, to je to, GG.
Ja sa kondomom, naravno da je s kondomom, ljudi, ja kondom nisam skinuo dok sam bleo s njom, znači kondom je sve vrijeme, znači, bukvalno, toliko sam bio, ono, uplašen da kondom nisam ni skidao. I, ništa, tu ovo, ono, kraj, bukvalno traje, ono, ne znam, sve ukupno je trajalo oko, a sigurno nekih, ja bih rekao, 40 sekundi. I ja se tu smorim, brda, kao, au, tevra, ne mogu da verujem, ono, kao šta da radim, ali onako, sećam se, znači, tačno kako sam završio, znači, znoj me oblio, jer bilo me je blam, a iz druge strane, ono, reakcija tela, verovatno, nemam pojma ni ja, i ona kao, kao, good, ovo, ono, i sad ona tu glumi, kao, njoj bilo do jaja, te bra, ona glumi, ja, i to mi je bilo što je najveće malo drago, jer kao, znaš, ona glumi, kao, njoj bilo do jaja, sve cool, ovo, ono, i ja rekao, top. Znači, ono, nije toliki blam ovo, ono. I tu ništa kao ona u fazonu kao do you wanna do something else? A ono, ne znam što da radim, logično, ono, gotov sam, nema šanse. I kao, yeah, i ja tu njoj kažem, yeah, we can kao lay a bit, možemo malo da ležimo and we can do it later again. I ona u fazonu kao, okay, you wanna do it again, papi, yeah, nešto tu krene da mi kenja. I ja bio u fazonu, brate, okay, realno u glavi mi je bilo, nema šanse da će da mi traži još para za drugu rundu, jer kao ovo je trajalo prekratko, još sam mi pritom dao $550. Znači, nema šanse da bi mi ikada tražila ono više para toga. Realno, nemoguće. I tu ona je bila u fazonu kao, oh, you wanna take advantage, hoćeš kao da mi iskoristiš kao za ove pare koje si dao i sad krenulo tu nešto da se kurči, znači kurobeca mi se riba u fazonu kao, ali nije bila ozbiljna, nego onako kroz prnju pričala to. I sad, ja pretpostavljam da je ona to rekla zato što je htjela da vidi da li ću ja da pokleknem i da li ću ja da budem u fazonu kao, I can give you a bit more money, a ja sam tu bio u fazonu kao, realno, we have a lot of time, znaš, kao pričao sam je kao, imamo još vremena ovo ono. I ona je tu bila u fazonu, okej, okay, yeah, I understand, i bila u fazonu, okej, okay, lagano, i tu ništa kao, ona nastavila nešto da me češka, mi tu blejmo u krevetu, i nešto malo mi tu pričamo, znaš, ja je tu, ispitujem opet neka pitanja, znači, to je bilo mega neprijatno, zato što ova riba, ona prva riba je čak i bila okej, okay, kao, imali smo neku hemiju, kao neka priča, ali ova druga riba je ono, samo retardirana, ne znam ni ja, i ona i ja tu ležimo u krevetu, i ovaj, i krenemo da pričamo, i tu je bilo mega neprijatno, ono, baš je bilo mega neprijatno, ali ja sam bio u fazonu kao, brate, realno možda i bolje da izdržim ovu neprijatnost i da se ispričam sa njom, nego da izgubim pare i kao, ne znam šta da radim, znaš, kao, baš mi je bilo nekako čudno ovo, ono. Međutim, ja sam tu odmah naložio opet i bio u fazonu, okej, okay. I bio u fazonu, aj, okej, okay, vrijeme je za drugu rundu, i sad tu, i ja ne znam šta da radim, kao, razmišljam se šta ću ovo, ono, i tu sam bio u fazonu kao, okej, okay, da li da idemo opet, jer kao, plašim se s druge strane šta ako se opet to desi. A otprilike u tom momentu je prošlo meni u glavi negdje oko 20 minuta. Znači, 20 minuta, otprilike, tako negdje. I to, pazite, ovo je mnogo bitno za priču, jer siguran sam da je prošlo tako oko 20 minuta. I ništa, ja tu kao krenem da vadim drugi kondom, bukvalno drugog trojana krenem da vadim, i kuca na vrata neko. I ovo u fazonu, ko je ovo, ono. I ova riba ustaje, tebra, koji stopa? Znači ja, evo i sad sam izgoreo kad se setim, ustaje koji stopa. I ja u fazonu, why are you standing up, kao what's going on? I ona kao, our time is up, ovo ono. I sad kucuje u stvari Zoki, crnac, ono debeli. I ja u fazonu, how is that possible, ovo ono. I ona kao, yeah, our time is up, kao, ha, time flies, nešto, ovo ono. If you want more, you can pay a bit more. I ja izgoreo sad tu u momentu i bio u fazonu, nema šanse da nam je prošlo vreme. I pogledao sam na sat. I pogledao sam na sat i prošlo otprilike oko 30 minuta. Ja sam mislio da je 20, ali prošlo oko 30 minuta što je najjače i bio sam u zonu we agreed on one hour. Znači kao one hour. I ona kao no, we agreed on half an hour of one, if you want more you can pay the price. Kao, i sad koja je fora? Ona je u stvari meni prihvatila $350 zato što je kao bilo u fazonu da će to da traje pola sata. I ja tu popizdeo i kao izgoreo sam i bio u fazonu kao, that's not what we agreed, ovo ono. I ona kao, you can talk to my manager. I riba ode. Riba zapali, ode. I kao, ja bio u fazonu, what the, where are you going? I ona bi, riba samo ono, znaš, iskulira me tu nešto, kaže, you can talk to my manager, if you want to talk to my manager, come with me. I ja ništa, obučem se tu isto s njom i odemo zajedno do nekog njenog menadžera. I što je najjače, menadžer je stvarno gotivac lik. Moram da priznam, momak je stvarno ono na mestu. Bavi se poslom kojim se bavi, u to neću zalazim, ali ono, dolazim do lika, nije sad neki, jeste crnaca, ali nije neki prepucani to, samo onako dobar lik skroz.
I ono, ja ga pitam tu kao, what's the deal, ovo ono. On mi objasni kao, yeah, you agreed on what you agreed. I sad, it's your word against hers. I sad, u suštini, on mi tu kaže da ja ne mogu da dokažem nikako da smo se ona i ja dogovorili na sat vremena. I što je najjače, iskreno kad gledam unazad, možda jeste ona meni rekla da je bilo pola sata. Jer ona je nešto pričala tu half the price, ovo ono. I ona kao, yeah, that's the half the price, but okay. I sad, ja sam skapirao da sam ja uspio s njom da se iscenkam half the price za sat vremena. I, a sam i dalje popizdeo tu. I on mi tu nešto govori u fazonu ovo, ono kao, yeah, yeah, we can give you free, ne znam, entrance next time to the VIP. Kao, hoće mi da, besplatno ulaz za $30 da se popnem gore u VIP. Druže, ja, ono, mislim se u sebi, druže, sad sam u Miami-u nikad više. Znači, nema me smaraš, došao sam u Miami, a vi ste me uradili ovdje za $300. Znači, ono, hoću da jebem još jednom, barem i da idem gajbi buraz. I ništa mi tu priča, nešto ovo ono, i ja naravno ni u jednom momentu mi nije palo na pamet da nešto ja tu povisim to na njega ili da budem agresivan, zato što sam znao ako do toga dođe, da ono, nema šanse da bih dobio ja na ruke, oni crnci su ubice. I ništa, ja tu bio fazon, okej, ovo ono mi kao kaže, kao, if you want we can give you free lap dance, ovo. Šupčina 66, hvala za sablje, ubite brat. On mi tu kaže kao, we can give you one free lap dance, nešto, ne znam. Hoće da mi učini lik, stvarno je bio dobar i stvarno se trudio, ali ja sam bio u tom momentu popizdeo. I bio sam u fazonu, ne, kao, okay, thank you very much, bla bla bla, izgoreo tu i sišao dole. I bio u fazonu, okay, izašao sam iz VIP-a, otišao sam malo se prošetam, sišao dole i dole sam video, znači, bukvalno 50 crnaca. Ako je 60 ljudi u klubu, od toga je 50 crnaca. I crncima je, ne znam iz kog razloga, to mi stvarno nije jasno, znači njima je gas da sede tebra ovako u klubu, znači oni sede i gledaju ribu kako igra. I sad, meni to stvarno ne mogu da pojmim da je nekome to gas, ali kao okej, okay, ima tih ljudi, ono jednostavno lože se na to, meni je to fascinantno bilo. Ili ovako sedi, i sad ja, ono, iz nekog revolta, iz besa isto sedem tu. I ovaj, ja isto krenuo da gledam, ono, nema pojma šta radim, često je negdje gore bio u tom momentu, pričao s nekom ribom, ja ono, ne znam šta radim, odem, brate, sedne malo iz blame dole, vidim, ono, gledaju me popreko neki crnci, ali ništa strašno, ono, bolio ih je kurac delimično i bili su, ono, bacaju pare na kurve, ubacaju im tu kao, znaš, ima nekih par likova, ono, samo piju piće ovako, i sedi i gleda lik, i kao, to mu je doživljaj ceo. I dolaze neke druge sad tu ribe do mene. Ja pukao ono $550, izgoreo u tom momentu i dolaze mi neke druge ribe i ja kao, no, ali ono, nisam teo da kao, nisam bio nervozan toliko da ću sad neku drugu ribu tu da isprozivam ili ne daj Bože nešto da im kažem loše, nego sam samo bio u fazonu kao iznerviran sam, ali ono, sprdam se i dalje na tu temu i kao, dolaze mi ribe i ja kao, no, I lost all my money i ovo ono, i riba mi sedne sama u krilo, neka druga. Sama mi ona sedne tu u krilo i ja upadnem u spiku s njom i što je najjače od svega, okej je riba, nije bolje od ove moje koju sam za malo ono drugi put pegalo, ali ono, okej je. I ona, ja tu upadnem u spiku i ona tu mislila je da stvarno imam pare i zato je vjerojatno upala u spiku sa mnom. I ja je pitam kao za Instagram i to da mi da i neće da mi da Instagram. Riba ono, naš, u fazone kao, ne mogu to ti dam, baš se ono natezala se sa mnom, nije htjela. Ali što je najjače, ja mislim da bi mi dala Instagram u jednom momentu da smo otišli negdje sa strane. Jer ja mislim da je Česa uzeo Instagram od jedne ribe, nisam siguran, ali mislim da je uspio da uzme Instagram, jer one ti bace priču kao ne mogu da ti dam, ali ako te baš zgotive i ako su baš u fazonu kao može, onda će ti dati, to je to, znači ono kao u toj situaciji ako ono ne vidi niko i nema kamera, verovatno bi ti dala Instagram. Česa je pokazao na live-u, aha, okej, okay. Znači eto vidite, možeš da uzmeš ti Instagram od ribe, ali iskreno baš teško. U večer pre, kad smo bili u onom klubu, tu mi je riba rekla kao, daću ti moj Instagram za $5,000. Tako da sam ja ono skapirao, ono, ko zna buraz, ove ribe, verovatno ne smiju da daju Instagram, ali kao, ajde, nema vez. Možda samo mene negotive, znate, bio sam i u tom fazonu. U ovaj ja isto riba upadam u priču, ona neće mi daje Instagram, ja se smorim. I sad, ja bio tu u fazonu, ništa, ajmo dalje. Mi odlazimo dalje u sljedeći striptease klub, znači ima brda ih ima tamo u Miami-u, odlazimo dalje u sljedeći striptease klub. I u sljedećem striptease klubu sam ja bio u fazonu, neću više da pucam toke pare, ali kao ajde vidimo kako je. I tu je onako bilo manji prostor, ali bilo je opet malo više ljudi. I bilo je onako kao šipka i svi sede oko nje, onako imaš bukvalno šipku i sedi, ne znam, 50-100 ljudi, ne, kenjam. Bilo je oko 10-20 ljudi, šta, ne znam što sam rekao, 50-100. 50 je ljudi bilo u klubu otprilike maks. Znači prazan, opet prazan klub jer je ponedjeljak već.
ništa, mi tu kao dolazimo i vidimo, uglavnom, ono, ribe su okej, nisu bile dobre kao u ovom prošlom striptease baru, ali kao, nema veze, ulazimo. I nijedna riba nas nije tu startovala, što se meni svidelo, jer nisam bio više u fazonu da u gasu da pucam pare i kao, ajde kao, vidjet ćemo šta će se desiti. Mi tu dolazimo, ja dajem, znači, svojih 20 dolara i razmenjujem svojih 20 dolara u sve po dolar. Znači, novčanice, sve po dolar, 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 dobijem 20 dolara. I sad, kada imaš 20 dolara, ljudi, stvarno izgleda kao da imaš dosta, razumete? I ja, ono, dolazim s 20 dolara, spreman da bacam na ribe. Ovaj sljedeći deo, inače, kune vam se, je istinit, ali, ono, verujem da, ono, ljudi koji znaju osobu o kojoj se radi će vjerojatno biti u fazonu nema šanse, jer će zvučati stvarno nadrealno, ali istinit deo, znači, znam da će ovaj deo priče zvučati stvarno nadrealno, ali nema veze. Mi tu bacamo pare, lik pored nas, Blay, neki jaka glava, ono, nekog Rolexa ima, nosi skupe stvari, ono, sve Gucci, Louis V, jaka glava neka, i lik odlazi i razmenjuje 500 dolara, 5 novčanica od 100, i sve ih menju u 1 dolar, jer kod njih je to neka kao kultura, bukvalno svi menju, ono, novčanicu u dolar, i sve ih bacaju na ribe, i klubovi od toga, to sam vam rekao, zarade mnogo, mnogo para, znači ja mislim da ono, kad je pun klub, za večer zarade bukvalno ono po 15.000 dolara, samo od toga, i ovaj, oni tu bacaju pare, sprdamo se često, ja bacamo pare za jebancija, sve je zanimljivo, ali klub nije ništa speci, mi se odlučimo kao da izađemo. I mi tu izlazimo iz kluba jer smo bili u fazonu, smorili smo se, okej, kao nema mnogo šta se radi u klubu, ribe su okej, ništa spec, nemamo toliko para, ajmo napolje. I izlazimo iz kluba. I ispred kluba bleje tri ribe, koje se vidi da nisu ono hostese, nisu kurve, znači tri ribe nikad lepše, buraz. Znači te ribe, neću im zaboraviti lice, evo sad kad zažmurim, setim se tih riba. Tri plavuše, otprilike imaju oko 19 godina, vidi se da su mlađe i te bra, utegnute su u treningu, su onako full, full, ok? Full utegnute ribe, znači rakete. I brate, ja gledam, ne verujem kakve ribe. A pre nas su izašla tri neka lika i kreću da ih startuju. I ja ono bio u fazonu, možda bi ja mogao da ih startujem, te bra, nisu loše, još pritom ne rade ovdje, ono gas, ajde vidimo odakle su i sve. I kao, opet s druge strane mi je bilo čudno, razumijete, šta će tri ribe tako dobre ispred striptease kluba ponedeljak, tri ujutru je bilo u momentu, tri ujutru. Ja ono mrtav, umoran, ne vidim na oči, već sam u fazonu česi kao, brate, ajmo, zovemo Uber. I ja vidim ove ribe i, brate, ne znam šta da radim. Razumete, bio sam u fazonu, da li da ih startujem. Ovi likovi ih startuju i oni samo otresu onako full, ni ne pogleda ga riba. Znate kako je startovali, kao, yo, girls wanna come with us? I ovaj ortak njegov otključava nekog Cayena Porschea 2010. godište, baš ono neki stariji model. Ribe ga nisu ni pogledale. Znači, njih tri pričaju između sebe, ovi im dobacuju onako pijani. Ribe ih ni pogledali nisu i čekaju. I sad, bleje tu nešto, čekaju. I pored, s leve strane kako ja stojim, dolazi neki crni džip. Full zatamljen. Znači, crni džip staje. A inače tu brda onako ima mjesta za parking, jer inače je stvarno puno. I stvarno ima brda mjesta za parking, ali tačno pored ulaza u klub ima jedno prazno mjesto gdje stojim ja. I staje crni džip, spušta se zadnji prozor. Staje neki, izbeči se neki lik, neki crnac, koji ima onako dredove, ali nije ono crn, nego onako kao malo, manje crn, šta ja pričam. Znači onako melez neki, tako bi rekao. Ima oči, znači širok je burez, kao ovako, klikjera dva te brate. Znate koliki oči ima lik? I ovako mi gleda, izbeči se ovako iz auta, a ja vidim poznat mi od nekle. Ja vidim poznat mi i ja rekao te bro, ovo je neki reper 100%. Znači znao sam u startu da je neki reper. Light skin je lik, to, light skin se kaže, to. Ja gledam tebra i vidim, poznat mi je liko neka, ali ne mogu da skontam odakle. I ja u fazonu, brate, ko je ovo? I gledam ja njega, ili gleda mene. I gledam ja njega, ili gleda mene. I ispred njih je bio još jedan džip, i taj džip je uparkirao. I stao je tamo negdje napred, a ovi likovi sad stoje tu. I ja ono, gledam lika i nekih otprilike 7 sekundi smo se gledali direkt u oči. Ja sam ga gledao neprijatno zato što mi je bio, znaš ono, kad vidiš nekog poznatog pa kao gledaš ga jer ono, ne, čudno ti je, ono, hoćeš da budeš siguran da je to on. A on lik gleda mene, ne znam zašto. Znači, gleda me lik, izbečio se 300 na sat. Onako, baš neprijatno, 7 sekundi držimo eye contact. Znači, znate koliko je neprijatna situacija. I ja gledam lika i gledao mene i sad meni ne, toliko bilo neprijatno, a to se redko kad dešava u mom životu, jer ono, meni redko koja situacija neprijatna. I ja moram da pogledam u neku drugu stranu, jer bio sam u fazonu tebra, M mi je neprijatno, M sam se uplašio, ono, ispucat će me lik i okrenem se. I zovem Uber, ali i dalje mi ovaj lik u glavi, ko je ovaj batica, poznat mi je mnogo. I oni staju, parkiraju na neko VIP parking mjesto i staju. Jo, u fazonu, ovo je neka jaka glava. I uzmem i googlam, jer mi je prvo ko mi je pao na pamet, Future. Future, ko ne zna, je baš poznat, ono, reper iz Amerike i ja googlam Future. I sad, ukucam, međutim, problem je što Future uvek ima cvaje.
Razumete, na svakoj slici, znači, bukvalno lik nosi neke cvaje, ono, ne možeš baš da ga prepoznaš, razumete? Ima par slika gde nema cvaja, ali opet s druge strane, svi su navikli na njega sa cvajama. Ovo mu je, recimo, cover albuma, ovako mu izgleda cover albuma, malo mi je crven ekran zašto sam upalio, ono, izvinite, čekajte sam. Znači, ovo mu je cover albuma, lik je ono, prekriva oči, retko gde se vidi, baš. Znači, retko gde, ali onda sam našao neke slike, ono, ima na primjer ova, e, isti ovaj lik. I tako, takve oči imao, znači, identične oči, ono, razbečio se lik, ja gledam, ne verujem. I ja, brate, bio u fazonu, kažem, Česi, buraz, je li ovo Future? Pitan ga. I Česa kao, WTF, ono, otkud znam kako izgleda Future, ja mu kažem, znaš tog repera, kao, znam, ali nema pojma kako izgleda. Jer stvarno, mnogo ljudi ne zna kako on izgleda, kao, nije poznat toliko, ali ja baš slušam trap, i ono, dugo i niz godina već slušam to, i bio sam u fazonu, te bra, ako saznam da jeste, znači, ono, trčim da se slikam s njim, ide pun gas, razumete? I vrate, i sad, ove tri ribe, ove plavuše od malo pre, dolaze ka njegovom autu, i one su stale ispred nekog drugog crnog Escalade džipa, i stale su sa nekim likovima koji su, ono, tu neki blejači, bio je jedan lik, onako izgleda kao klasičan, onako jevrej, onako dotiran, ali onako belac, ali vidi se da ima puno para, znači neki tako jevrej, baš mi izgleda kao jevrej. I on ih povede sve tri, i još neki crnac je bio sa njima, i iz ovog auta gde je bio Future, ja mislim da je Future, izlazi još neki njegov ortak, vozač samo uparkira i ostane u autu. Jo, u fazonu, te bra, ovo je ako nije Future, ovo je neka jaka glava, mnogo. I ove ribe odlaze kod njega, i on izlazi iz auta, oni svi dolaze zajedno, ovo, ono, i odlaze u neki zadnji ulaz u klub, okej? Okay? Znači, zadnji ulaz neki. I ja u fazonu, te bra, WTF, je li moguće ovo? I odem, brate, da pitam lika koji radi kao vozač, ne koji radi kao vozač, nego koji radi kao valet, kod njih valet, na engleskom, valet, kao to se čita valet, on ti radi kao uparkiranje automobila, znači ostaviš ključeve od automobila, lik bukvalno ima samo za to, i on ti parkira auto. To kod nas retko gde ima, tipa, gde to ima, možda ispred Grand Casina ili tako negde, ono neki, ne znam, baš ono, jaki lokali možda imaju to ili su nekad imali, ili neki jaki hoteli, znam, Intercontinental recimo ima to, to znam da ima, tačnije sad se zove kako, Crown Plaza ima to, ili Hyatt, da, na primjer. Ja pitam tog lika kao, yo bro, sorry, was this Future? I on kao, yeah. Ja si tu usro, buraz, ja iznevero. Ja rekao, ne seri, jel moguće da sam video Futura? I što najveće, nisam ga video, nego je on mene gledao, te bra, 20 sekundi me gledao lik. Sigurno, znači sigurno. I ovaj, ja se frapirao. Ja rekao, jel moguće, te bra, se ovo desilo? Baš ono šok bomba. I da, ništa, mi tu otišli. Ovaj... Ja sam hteo da se vratimo, ali sam onda pitao ove iz kluba, oni su mi rekli da oni bleju u nekom delu kluba gde je ono baš privatno. I iskreno, malo mi je bilo čudno, zato što sam mislio da se crnci lože više na kao crnkinje koje su ono ogromne dupeta i to. Ali ove tri klinke koje su otišle s njim su mlade, znači ribe izgledaju kao recimo 0.3, 0.2 otprilike ribe, tako negde. 0.3 bi im dao, realno. Jer ja mnogo dobro umem da procenim godište devojke i pritom devojke stvarno izgledaju mlado. Znaš, baš sam bio u fazonu, WTF, što bi Future bleo sa klinkama 0.3 i rakete su sve, nemojte loše me razumete, ali, ono, baš mi nije imalo smisla. Baš ono, WTF. Future se preduvo, nije te ni video. Bukvalno, ja izneverovo, tebra, ja izneverovo. I što je najveće od svega, to može ti se desiti samo u Majamiju. Znači, ono, nerealna priča. I mi se vratimo posle, vrate, u hotel. I ja u fazonu, te bra, moguće sam vidio Future, ono, koja noć, te bra. Ja sam znao da mi brda ljudi neće verovati, ali ovaj deo priče je, ono, stvarno nadrealan, ali je stvarno dobar, istina je. Baš je, ono, legit 1/1, nisam ništa slagao.